Sad sam video Aleksandar Subotić. Izgleda kao mortadela sa pašom. Pa ima, istine, ja sam izgledala kao neka mala slatka mortadelica. Bila sam slatka, ali bila sam kao neko malo prase. I ja to priznajem. Aleksandar Subotić kao uzor u životu. Možda ne trebam da bude baš uzor, jer sam ja pravila mnogo grešaka, ali možda sad mogu da budem uzor, pre nisam mogla da budem. Jednostavno, ljudi mogu da uče na mojim greškama i da ih ne ponavljaju. Ja sam ih puno pravila i ja sam puno na tome naučila. I svako onaj ko mene prati je mogao da uvidi sve što sam ja pogrešila i da sam ja to dala ispraviti. Ne mogu sada da gledam Aleksandar Subotić koja pita Minu na njeno da se kurvala jer nisu imali para. A što nisi radila u pekari? Meni ovo nije jasno. Pojma nemam. Ja se nikad nisam kurvala, a ova princeza je iluzija, ne znam kako ti. Ne razumem pojma. Subotićka bolja riba od Ane Korać. Mada i Zorica Marković je bolja riba od Ane Korać. Pozdrav za Zoricu Marković i mi nema potrebe da se takmičimo sa tom nepoznatom devojkom. Ja ne znam ni ko je ona. Niti mislim da je bilo ko zna ko je ona. Ona je sadašnja devojka mog bivšeg dečka. To je to. Pozdrav Subotićka se od početka zadruge i prepolovila i prolepšala. Bukvalno David joj je samo učinio uslugu. Jeste i hvala mu na tome. Ja sam u životu ova Aleksandra Subotić, što sa mačećim ušima na glavi drami i viče kroz plač. Mačke imaju male, lepe i slatke uši. Što god ovo značilo. Bože, ova Aleksandra Subotić priča kao da je pre 3 mjeseca završila kurs iz srpskog. Kako je ovo izgovaranje slova š? Aleksandra Subotić šuška i ne zna da kaže slovo š. I nemam ni potrebu baš da ga naučim, meni je to slatko i simpatično. Ima ono šuma, šušte, šu. To mene niko ne razume. Ja baš šuškam. Sve, ali kad Stanija sere Aleksandar Subotić, koja treba da završi fakultet, da naučiš jezike, da proputuješ, Aleksandar se okreći i kaže što da završi fakultet, da se bavim prostitucijom. Ha, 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 ha. E pa ja sad ovo baš i ne želim da komentarišem, ali sve vam je jasno. Ana, David i Aleksandra su realno Kija, Sloba i Luna za siromašne. Ja ne mislim da Ana, Aleksandra i David imaju bilo kakve veze sa Kijom, Slobom i Lunom. Mislim da su možda Ana i David nešto za siromašne, a Aleksandra svakako nije. Oni su zabava, jeftina zabava za siromašne. Ok, vidim da Aleksandar Subotić i njena majka uživaju na moru. Hoće mi neko pojasniti ko brine o maloj Magdaleni i da li će socijalna služba učiniti nešto. Smatram da je ovo jako ružno i ko god ovo da piše, moje dete je uvek sa mnom i nije na vama da brinete o mom detetu nego na meni. Bolje brinite o svoje deci. Svaki, ali apsolutno svaki put kad vidim Aleksandar Subotić i kada njeni facijalni mišići naprave pokret, ja pomislim, Bože, koliko je čudna. E, ja moram da kažem da ja dosta puta u realitiju ljude provociram tim nekim facama i da to njih jako nervira. Da se ja dosta pućim dok pričam, pravim tako te neke grimase, ali to mi je neka posljedica iz prethodnog realitija. Tada smo imali neke split screenove, tu smo se gledali, videli te face i otkud znam, tako sam navikla. Aleksandar Subotić ove godine na more duže nego ja za života što sam sakupila dana na moru. Istina je, ja sam ove godine na moru bila 2,5 mjeseca. I bilo mi je sjajno i bilo bi mi super kad bi ponovo otišla i molim Boga opet odem. Voljela bi za novu godinu da idem negde na more, opet u Dubaji. Zamislite reality sa Kristijanom Golubovićem i Aleksandrom Subotić. Planeta bi eksplodirala od tolike želje za pažnjom i egocentrizima. Egocentrizima, tako je piše. Pa ne znam, to bi bio jedan super reality, samo što bi bilo baš onako teško. Teško za gledati, teško za slušati i ne znam, ja bi to teško podnela, ali smatram da bi za gledalci bilo super. Baba srela Aleksandar Subotić i Ljubi na ulici danas. Ispričala se sa njima kao da se znaju 100 godina. Moja baba je jako pozitivna i karizmatična, Aleksandra joj je sve živo ispričala. Ja ne znam, ja kad sretnem ljude na ulici, ja se pozdravim sa njima, poljubim, zahvalim se na tome što su glasali, generalno imam sa njima jako dobar odnos, ali da se ispovedam, ne ispovedam se, nema potrebe. Srela sam Aleksandar Subotić u gradu, iskreno ja nikad veće dupe nisam video. Pa hvala, ako je to kompliment. Ja volim velike guze. Kad će lutkica Aleksandar Subotić da snimi pesmu? Kad je dečko bude to dozvolio? Po svemu sudeći kako napredujem nikada, ali ja i dalje verujem u to, verujem u sebe. To je to, hvala.